Bukvalno, meni nikad neće biti jasno zašto hejteri postoje. Zašto? Zašto hejteri hejtuju svakoga? Svakoga hejtuju bez razloga. Bukvalno svaku normalnu devojku koja se s njima ovako najnormalnije, oni moraju da hejtuju, ne znam zašto to rade. Bukvalno i djecu isto, na primjer, ako kažu, e, idem da gledam moj omiljeni crnotani ili moj omiljeni youtubera, aj na primjer neka bude Dexrock. I oni kažu, joj, evo je Kidara gleda Dexrock, ali čemu to? Zašto tako morate da pričate, joj, Kidara? Znači, znate kako je to ružno da se tako... Gledajte, i mi smo isto bili deca, i mi smo isto bili Kidare. Kao što bi... Ne znam kako ste vi došli do tog izražaja se zove Kidare, kada deca su deca, nisu Kidare. Tako da molit ću lepo. I deca će da ostanu deca. Deca nisu Kidare, deca će da radu šta god hoće. Ako žele da gledaju Dexrocka, Braco Gajića, Goldenita, koga još, ima još raznih youtubera za decu. Ako oni žele to da gledaju, pustite decu da gledaju. Jer jedan put su dete, dok ne porasu, dok ne dobiju posao, dok ne počnu da uču za školu, za fakultet. Evo, ja sam druga godina srednje, imam previše da učim. Ja bi sad da se vratim da budem dete, da nemam obaveze. I zato nemojte da hejtujete druge. Jer da hejtujete druge, to nije lepo, nego moramo da se podržavamo jedni druge. Tako da da, ne znam, samo mi nikad neće biti jasno ti hejteri, zašto vole da hejtuju. Tako da, ja isto, ja volim Barbie Afriku, jako imam 16 godina, ali to nema ništa s tim. Svakako ona je isto dobra osoba i divna osoba, pa sam zato je obožavam, tako da, znači ne znam, još i dalje neće da mi bude jasno zašto hejteri postoji, zašto volu da hejtuju druge i sve to. I deca su deca, deca nisu Kidara. Tako da, da li se svima bitno ako si, na primjer, 2014, 2013, pa šta? Ko da je, na primjer, neko biro kad će se rodi. Jesam ja, na primjer, birala kad će se rodim. Ako sam rođena 2007, onda sam tad rođena. Ajde, evo, birat ću da se rodim 2005. Jel može to se bira? Ne može. Nego kad se rodiš, rodi se u toj godini. I tako da ne može to se bira. Kad ćeš ti da se rodiš i ne znam zašto hejteri hejtuju po tome, po godištima, po godinama. Meni nikad to neće biti jasno. Nikad mi to neće biti jasno. I ne znam, ja bih želela da se svi podržavamo međusobno, da se volimo i sve to, da se družimo preko društvenih mreža, a ne da se hejtujemo i da se ogovaramo. To je najgore. Ne znam da li će neko da me shvati, da će neko da me podrži u tome. Tako da, ako želite me podržite, zapratite me i lajkujte video ako me podržavate ovo što sam sve rekla. I ako mislite da sam ja u pravu u vezi tome, onda me zapratite i lajkujte video. Tako da...